bude toliko pevača da vam nijednog trenutka neće biti dosta. Kad to kažem, onda to otprilike u brojevima izgleda ovako. Večeras ćemo videti 27 pevača koji nam dolaze iz Priboja, Nove Varoši, Bijelog Polja, manifestacijama, trudit ćemo se da, naravno, svemu damo dovoljno ozbiljnosti, pa je tu žiri koji će sve pažljivo saslušati i bit ćemo večeras vrlo teško i dodeliti tri nagrade najuspešnijima. Žiri radi u sastavu Milenko Bajić, profesor, Vildana Šašić, profesor, naravno, muzike, voditelj Radio Zlatara. Ono što vas posebno zanima su svakako one priče koje ste vi načuli. Da li ima nagrada za publiku? Ima. A Boga mi, ima prilično nagrada. Radi se o desetak nagrada koje ćemo mi pokušati vama večeras da dodelimo, naravno onima koji budu imali najviše sreće večeras. Stoga čuvajte vaše ulaznice, nemoj neka da izgubi, nemoj neka da dadne nekom drugom pa da bude posle nesporazuma. Deoli vaših ulaznica su ovde u ovoj kutiji, niko ništa nije prilazio, mešao i tako dalje, te neke nedozvoljene radnje. I nadam se da ćemo se lepo zabavljati u predstojećih, pa ja se nadam jedno i dobrih 3 sata, što da ne. Nagrada je za one koji će, po mišljenju žirija, večeras biti najbolji. Obezbedili su ljudi kojima je vrlo stalo da učestvuju u ovoj manifestaciji, naravno na jedan diskretan i posredan način. Pa tako treću nagradu dodeljuje konfekcija Monako iz Prijepolja, drugu nagradu Dede Sloga iz Nove Varoši, a prvu nagradu Jus Prijepolje. Dosadna i da ne bi pričala previše, što moglo da se desi, ali ja ću da najavim sada prvog pevača, ako mi naravno dozvole ljubazni muzičari koji će pratiti sve ovo što se večeras događa. Hvala unapred. Pa ovako, vrlo nezahvalna uloga, zamislite, prvi među 27, je Petar Despotović, a pevat će nam pesmu Znam za sve sam kriv. Podržite Petra Mimu lako na početku.